Dobro večer, dobar dan, dobro jutro, poštovani gledaoci i slušaoci. Ćao svima, koliko vas ima? Vreme je za šampitu. Marinin omiljeni kolač. Nema, ja mislim, osobe na Balkanu da nije probala šampitu i da je na neki način voli ili ne voli. Znaš kako, oni ili je voli ili je ne vole, nema između, nema ono kao, pa ajde, može jedno šampitu. Idemo, ode nam moja snajka Meca, pozdrav za nju i za familiju. Šest jaja. Odvaja se. Žumanci od belanceta. I... Žuti deo ide u koru, a beli deo ide u one beli, lepi, najlepši deo na šampiti zapravo. Mm-hmm. Postoje isprave za razdvajanje, ali ona je to radila ručno i super je. Dobro, uključuje rerno da se greje, gde će da se ispeče. Pa da. Ti španjeli ti kora od šampite, jest. Za šampitu. Stavila na 200 stepeni sve to. Ok. Da. Onda. Dakle, šećer sa žumancima. 150 grama šećera. Da. I mikser. Vrn, vrn. To je omiljena sprava u kuhinji. Kako je, ne volim. I sada muti dok se šećer ne istopi. I to traje sad mut. Zvrz, vrz, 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 vrz. Dobro, to sam ja sad malo skratio. Ovaj čisto volim... Malo da uhvatim toga da vidimo kako će to da izgleda. Viš da su ti lepa domaća žuta jaja, pogledaj. Znaš kada će ovo naći u prodavnici? Nikad. Ja kad mutim, meni budu bela. Da, evo sad su se umutila. Da, dobro sad, sjedinjeni se šećer i žumance. Dakle, mlijeko, 75 ml mlijeka. Da. Ili mlijeka, kako vi kažete. Zatim, ne, šta? Ulje. Dakle, zejtin, odnosno ulje. Isto je bilo 75 ml, je li tako jeste? Da. Jeste, isto je bilo mlijeka i ulje. Nije najzdravije, ali... Šta? Ova hrana. Pa daj, molim, pa ko živi na šampiti, ne živi se, to je da se zasladiš jednom, ti skoči šećer u nebesa i budeš brašno. Srećen. Ovo je brašno, je li, Maro? Da. 150 grama. 150 grama. Brašna. Da. I cenim još prašak za pecivo da je ostao. Da, pola kesice. Da, pola to kesice. To se sjećam. Pola kesice ili ti 6 grama. To. I sada kad se sve ovo sjedini, stavlja se u podmazani plek da se peče. Da, ti, čime ti podmazuješ plek? Ona je ovdje margarinom. Zavisi šta spremam. Margarin ili puter ili slana jela uljema, kolače obično, uglavnom margarinom ili puterom. Uh-huh. Ali i ulje često znam da upotrebim. Uglavnom, naša snajka Meca je... Ulovila zec. Nije to. Ne, nego ovaj... Napravila je super šampitu. Margarin. Da. Napravila je super šampitu, ali smo i mi na kraju izbrzali zbog degustacije. Da, a da znate koliko je bilo u pozadini naroda, dok sam ja snimao sa Mecom ovo. Pa, familija mašala. Da, cijela familija. To je bilo, ja mislim, 15 je bilo u kući. Da. I gledali su nas dok spremamo ovdje. Ja, kako je ovo da mi ide na usta, jako ja nisam ljubitelj. Ti šampita veli... Ne, šampita, znači... Da. Tu nema dijete, nema ništa kad je šampita u pitanju. Nema zdravog života i tako tih stvari. Uglavnom, ovo ide u šporet. Sad nisam zapazio koliko je bilo u šporetu, ali klasični pati Španj. 20 minuta, 15 za 20 minuta dok proveravate čačkalicom, kao i obično, mm-hmm. Da li je pečen. Cak, cak, i on se da počne da raste. I to je to. Nemam taj snimak jer sam odmah krenula Meca da snima ovaj, kako se zove? O bilance. Pravi se šaum, odnosno ona sad beli deo, odnosno šampita. Onaj najljepši deo šampite. Jeste, šampita se pravi. I u ova bilanca dodaje se malo soli. To je obično neki prstohvat. Da? Jeste. To je ona stara fora da bi se steglo, znaš, bilance. E sad, za one koji ne znaju, savjetuje se, da ne kažem preporučljivo, da ne kažem neophodno je da jaja kada se mute, posebno belance, da budu sobne temperature.
Dakle, ne hladna, teže ćete umutiti ili nećete uopšte uspeti da umutite ovako čvrst šlag. Bitno. E, ovako je bitno da se umuti, da se muti sve dok možeš ti, kad i možeš da iskreneš. Kad okreneš činiju da ne curi. Jeste. Evo, pa ti španje gotovo. Wow. Ono što mi je Meca naglasila, ona pravi šampitu po onom receptu gde iskoristi sav materijal. Jer po pravilu, ne po pravilu, nego obično žene prave pola kilograma šećera. Jeste. Ovo je sad za onaj, kako se zvaš? Za šerbe, agdu. Agda, sirup ili šerbe. Ode mi misao, Zlatice. Ne znam, nisam ti slušao. Da, ona pravi, da se iskoristi, ovo je recept, sva. Znači da se iskoristi koliko belanaca, toliko žumanaca. A obično se, kad žene prave, prave tako da ostane višak žumanaca, pa da bude tanja kora, a veći onaj beli deo, ali onda bacate žumanaca. Da. Evo ovo kad proključa, znači mora da bude kao sirup, ovako kad malo gušće. Gusto, da. Gušće mora da bude, ne smije da bude retko. I kada se istopi šećer, je lepo ukuva sa vodom. Da. I sad je bitno dok se gleda ova scena, svi da uzmete telefon u ruke i da otvorite Instagram i da nađete Narkonija recepti. Evo gore je napisano. Očekivala sam sada, ne. Zapratite nas. I sad se meša šerbe sa, ili agda, sa... Sirup sa ovom, sa belancima. Polako, postepeno se doda, nemojte odmah sve skrkate sve, nego malo po malo u tankom lazu. Da, to je radila i ona, mada sam ja to sad malo ubrzao, nemojte da se uplašite sad kad ubrzam ritam. Ritam da te pitam. Ej, koji je to ritam? Unesemo da pevamo, da bit ćemo opomenu na snimak. Evo ga, polako, ali sigurno. Da, treba strpljenje za ovo da se razumani. Da, mora polako. I jako bitno, muti se toliko dok ne ostane trag od miksera. To mi je bilo čudno kad sam montirao ovo, kad je rekla, evo vidiš, trag od miksera. I onaj, šta kako, trag od miksera. Sad ćete da vidite tačno o čemu se radi. Muti se toliko dugo dok bukvalno ne postane gusto i tragast. Evo ovo, trag od miksera, to. I da naravno, opet kad okreneš posudu, nema prevrtanja. To je to. Odnosno izlivanja. Izlivanja, da. Curenja ili kako da. Da. Joj, vidi kako je, sad bi za kašiku i samo ovo jela. Vidi. Mara, ti si degustirala ovde u snimku. Ja sam evo i sad mogu opet. Evo da. Hoće mi napraviti šampicu, ovde mene, evo imaš recept. U ovom snimku mene nema, u ovom snimku je Marina. Ti si iza kamere. Da. I evo sad ovo, po želji. Neko pravi deblje ove patišpanje, neko tanje, znači ovo je lično vama pre... Objasnila sam zbog čega je, kad je deblji, kad je tanji patišpanj, da, mogli ste da uzmete i veći pleh, veću tepsiju, onda i da se razvuče to testo, da bi bilo tanje. Da, ali to onda nije... bi moralo više ove šampite da se pravi. U svakom, belog ovog dela. Da. U svakom slučaju, lepo se sad ravnomerno se rasporedi, da li ćete dekorisati ili nećete, to je prepušteno vama. Klasična ona, najklasičnija, najstarinskija, najsavršenija šampita je po meni. Ovako. Ovako kako je Meca baš napravila. Da. Ima još onaj deo, onaj, kako se zvaše, sad sam zaboravio. Koji? Ovo sad, kad se stavi u šporet. Aha, da se zapeče, da se uhvati korice u stvari ovog belog. Da se osmudi. Dobro, ja nisam znala za taj izraz, ali da, to može, to je ugašenu rernu se stavi to, ugašenu, jest, da, isključenu jest, rernu. Jeste, još malo samo da ona se skori ta. Da ne potamni, ne smije da tamni, nego da se uhvati korica. I to je to, Maro. Da. Hvala ti za ovo druženje, ovo je to ukras ovaj što ti pričaš, je li tako? Ovo je moglo i bilo čim viljuškom u ovom slučaju. Ili da se ostavi kako jeste. Jeste. Mua. Hvala vam što ste gledali još jedan recept, što da, Meca nije htjela da se pokaže, tako da smo opet ja i Marina uskočili kao komentatori na ovom receptu. Sve najbolje vam želimo.
sledi degustacija. Mm. Ti si na redu, Mara. Ćao. Dobro večer. Dobro večer. Kako si jedeme? Dobro. I ja sam super. Znaš šta jedemo? Da, krem šampitu. E pa, šampita. Hoćeš ti prvi da probaš? Da. Ajde. I da nam kažeš kako je. Znaš da je ovo moj omiljeni kolač? Nisam imao pojma. Super je. Stvarno? Mhm. Smem ja? Možeš, naravno. Kako je ovo lepo. Jel voliš više šampitu ili krempitu? Krempita je žuta. To šampita ne znam. Ja šampitu. Ja više volim krempitu, Ademe. Bolja je krempita. Šampita. Krasno. E, Meco, mua! Ne znam koja je razlika. Ovo je belo šampita, a žuto je krempita. Ti zaboravljaš te krempita. Nema veze, sad je degustacija šampite. Samo ti jedi, sine. Znači, sviđa ti se što je mama napravila, jel? Lepo, ja Meco. Meco je ispunila me. A šta više voliš, to bijelo ili to žuto? Zajedno. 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 Kako je lepo. Zlatice, evo ti da probaš jedan, dođi. Moći. Njam, njam. Njam. Kao pa dobro, šampita, ja sam više za krempite. Ko voli krempitu, ne voli šampitu. Ko voli šampitu, ne voli krempitu. Ja, zato su mi... ja sam za šampitu, a ti? Za šampitu. Ja ne znam, mislim da sam i za šampitu i za krempitu. I bravo, izbor, samo bravo, da... bravo, bravo. Ja sam najviše za krempitu. E. Bravo. Ćao. Jel vam to to? Ha? Kaži ćao. Ćao. Vidimo se opet. Ćao, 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 ćao.